Ima jedan čovjek koji tako voli da gostuje po emisijama, sam kaže idem na tu televiziju da gostujem i taj čovjek nije taj na kog ste mislili, taj čovjek je Istok Pavlović. Istoče, bonžur. Ja volim najviše kod tebe da gostujem i evo, nadam se će ovo da postane neka rutina, što bi se reklo. Pa, upravo sam destilovao kod sebe da moj podcast ne treba da bude da stalno do, do, dovodim nove ljude, jer mi ne pričamo o ljudima, nego o temama. Tako je. I meni je najprirodnije da pričam o meni s rodnim temama sa ljudima sa kojima imamo ono veliki stepen priklapanja pogleda na svet. Ništa, ajde da ono dovedemo ovo da bude stalno, eto. Pa može, daj 400 evra i to je, da izdelimo troško. <laughs> Šta pričamo danas? Pa ne da ja znam šta hoćeš, švesušku inteligencija, obrazovanje, ono standardno da, da meljemo. Može. Jer meni je, kako ti kažem, osjećam veliku potrebu da stalno pričamo o toj veštačkoj inteligenciji, jer to je peščana uluje koja, znaš, da. Da pa sve ne sunce još uvijek, pa da sunce li pogleda ovamo šta se dešava, znaš. Ima puštenja po Amerike, ima stotine hiljede ljudi već izgubili posao i sad ti jadni ljudi treba da budu prekvalifikovani, a Twitter zajednice protiv kurseva. I sad oni kao, ja bi se pre, prekvalifikovali, kako ću ja sad, evo te mislim. Jel oni rekli da su kursivi glupost? Da. Znaš šta, najbitnije, evo, gledam, bila je na Twitteru, baš vidim pre neki dan informacija, kaže, jedan grafikon su napravili, a, najsiromašniji ljudi i najbogatiji ljudi rade isti broj sati nedeljno. Znači, Maš dole ovi najbogati radi recimo 10% više od ovih najsiromašnijih. Znači ima jako blagi, blagi, blagi uspon kriva, al generalno svi rade isti broj sati nedeljno. I uh ispod tog istraživanja zaključak kaže znači šta je najbitnije? Pa koja je razlika u stvari? Bitno je to šta radiš. Ovi koji su tamo desno rade isti broj sati, ali su uh, prate uh, trendove, prate šta je novo, stalno uče nešto novo. I to je razlika plus, ajde kažemo, drugi neki faktor, naravno možda sad neko ima neke probleme kod kuće i tako da, ali generalno u opšte slučaju ako kažemo da smo svi uh, na istoj poznoj osnovi, uh, jedini faktor na koji možda utječemo je to Naša naše zna... obrazovanje. Znanje, veština, da. I to ne govorimo o fakultetima, jer i ako ti ostaneš samo na fakultetu, ti dalje naginjaš u tu levu polovinu. Pa isti, imaš da samo ljudi koji završili isti fakultet i oni su na istom spektru, jedni zarađuju ono, Tako je. platu koja traje do 15. mesecu, a drugi žive komotno i o, još ostane da, da stave u slamaricu. Evo, mogli smo ti ja kao elektroinženjeri da se zaposlimo u nekom... Distribuciji. Državnom elektro, da, ili neki elektro, neš, neki elektrotransport, šta god da je. Ove, Transport vuče na miting, nećemo to. Da, nećemo, da. Uglavnom, ali nismo li tako? A neko jeste i svi znamo ko jeste i znamo nas koji I, nismo. I, i, I imamo određene stilove života da. i sad oni verovatno kad se nađu njih dvojice, posle nekoliko pio, ma prode maglu. Tako je. Ove... E, a to prode maglu je zapravo otpor, zato što ljudi kad se sretnu sa prevelikim, kada je taj voz previše odmakao, taj voz, da kažemo, učenje novih stvari i tako dalje, vide da toliko nisu dugo napredili, ima mnogo toga da ono catch up, što bi se reklo, onda... Uh, obremeni mehanizam tako reaguje i kaže to je magla i tako dalje. Imam drugačije pogledište, oni misle da je jedini način da se zaradi novac, da se drži držalje od neke alatke i da udaraš po nečemu i da iskopeš rupu nešto i sečeš, ono što te odvedu da. u fabriku da stružeš nešto, ono što te stavi za neki sto da premeštaš papire odavde ovde, eventualno da ih provučeš kroz neki, da. ovaj, pap, kroz neki kompjuter. Moja supruga je radila u javnoj upravi za finansiju u Nišu i dođe finansi, revizija. Dobro. Ja, ja brzo, pa što niste spremili? Pa kako? Pa poslali smo mail. A, pa ja ne otvaram mail, kaže šefica. Znaš, da. jednostavno, bez razlih kako je to lako, u njenom tom sistemu vrednosti to je teško da se nauči. Mislim, teško je da se prevlada prvi taj korak. A, a propos siromašni bogati iz iste struke, količina a, rada i para, ako uzmemo da je veoma nadahnu, u, u veoma nadahnutom narativu da je prosješna plata u Srbiji 1000 evra, što nije, i ako uzmemo da je prvi milestone ono, kako bi platu volao da primaš doživot 5000 evra, znači razlika je 4000, odnosno ako za godinu dana se radiš 12000, a nisi zaradio 60000, 48000 godišnje te košta što ne znaš. Što se nisi edukovo, što nisi probao, što nisi učio, što nisi saznao, što se nisi bavio. Znači, plaćaš rentu na svoje neznanje 48000 godišnje. Ako tako je. imaš veće cilje onda te košta 100.000 godišnje. Pa kad pomnožiš na 40 godina uh, ove radne karijere, to su milioni i milioni ljudi koji ne žele da se obrazuju. I tako im i treba. I evo ja kažem ljudima učite, ljudi, ne mora niko da uči od mene, od mojih kurseva, da ne bude kao ja suđo da guram neke moje kurseve ili šta god. Uh, učite odakle god možete ne morate od mene, ima na YouTube-u, ima gde god. Samo treba da se uči. Prošle nedelje sam pričao sa Petrom Vasićem, divan tip, mislim, ja se ponašam prema njemu kao da se znam, on prema meni, znaš, sudarove nam se video sadržaj. Da. i rekao sam da sam ja, a zaista jesam ja te, tvoje kurse, ne znam da znaš, ja koristim tvoj username i password na za kurs. Znam, jasno ti dao, da. Pa da. <laughs> da, da, dobro, zaboravio si verovatno, umeđu vremena. Da, da. Ovaj i ja mislim da je spektakularno, znaš. Uh, ne mislim da je savršeno, naravno. Mm. Jer da mislimo da je savršeno, on da se gasi taj, uh, ta želja za napredovanjem. Može bolje, naravno. Ali je spektakularno u odnosu na ono što nema ništa i sistematizovano suznanje koje su bitne za ljude koji se bave bave time. Jeste. Uh, što kaže Petar? Još. Uh, Petar, pa pričaš, imam pozivno mišljenje o, o tebi i on i ja, mislim, ono, potpuno smo na istoj preferenciji, ja sam se malo kritično osvrnuo na tvoje hejtere, kao što uvek radim, veoma probranim ovim da. o, a, jezikom koji simulira razne To su izra za neki za, zajednički hejter, ima neki, nekih do, dosta presvečnih skupova tih hejtera, i njegovih, i tvojih, i mojih. Ja ne mogu da vedem da onaj, on ima hejtera, ti da za tebe znamo. Ja nemam nešto sa... smanjuje mi se broj hejtera, ja pobrej sam poblokirao, jer generalno hejteri izmisle temu, pošto nisu kreatori, znaš, ne upravljaju procesima, onda stavljaju rampe, znaš, ono, veštačke, i onda su oni, važe ta voka kultura, ti oni, uh, go, oni odlučuju ko je podoban, mrž bre. Da. naši u mračnoj sobi sa nickname, ne, ne, ne pristajem na to. Uh, opet kažem, uh, ljudi koji se ne bave ličnim razvojem su jeftina radna snaga i najgluplji način da puteš kroz život je da puteš kao glupa radna snaga koja je zamenjiva. Ja ću, prosim, sada yes. uveliko ta jednostavna zanimanja zamenjuju mašine. Ti uđeš u dragstor, on ti očita facu, uzmeš stvari, staviš u torbu i izađeš, on ti skine sa kartice kada izlaziš. Nema ih kasirice. Onda, 7-8 godina kako u Volvojoj fabrici unutrašnji transport, kažem unutrašnji transport, to ne ono metar levo desno, Volvoje fabrika ogromna, znaš, ono, manji grad u Srbiji, autonomni kamioni, znaš, onda u Amazonu one pakete pakuju, znaš, mnoge stvari, će za posle će radiš u fabriku, nećeš, neće biti tih da, zanimanja. I sad, evo, ljudi koji te vesti čitaju, Postoje dve vrste, oni koji strepe, koji se plaše, ja, ostav bez posla i tako dalje. I oni koji kažu, dobro, ajde vidim šta, sad treba početi da uči. Sledeće. Ima i oni koji negiraju, kao, ne, neće, neće to kod mene. Nas, to da. se, kao, kad se preveli mobilni telefoni, ma to dok dođi kod nas, bap, sutra. Uh, evo ti jedan pozitivan primer. Znaš, ono, ona dva brata, Zamorović i fotografi iz Renjini. E, oni pre tri meseca, četiri, pojavio su oni AI koji generišu slike. I većina fotografa, naravno... Uzet će nam posao, a Zamurović uh, i generišu slike po postavima. Oni već tri meseca, oni su seli, naučili te promptove, naučili kako treba. U čemu se to radi? Meni nije sa što je to Discord, ono, znaš, da to uopšte nisam pa, pokapirao. Pa, uh, Discord je kao Slack, onako, ili kao pa ne Telegram. ne znam šta je Slack, je, vi ga ne koristim. Kao, kao Telegram, kao, mislim, kao neke grupe. <laughs> ok, čekaj od neki moje devojke kad sam recimo 20 godina, to jest i nešto 2 3, majka ne zna da vozi ni bajs, ne zna da pliva. I sad ne znam kad su ju učili da li beše da pliva, da li da vozi bajs kao da, da recimo da kad kad ju učili da pliva one u nepreterano mladim godinama, kao kad voziš biciklo. A sad ima isto ti ko slek, pa Ne, ne e, ali znaš, Brano, kada počinje internet, pa oni uh, mirc, irc. I to mi promakalo. Krstarica, čet i ostalo. Pa nisam, ja, ba, ja, sam, da. ja, sam, bio na forumima, to mirac, to sve mi Uglavnom kad nešto kucaš tamo nekim četima, ovo, kucaš, kucaš te neke promptove, tako za, ne? Uh, sad sam im baš rekao, rekao idem kod tebe u podcast da mi naprave neku sliku gde smo ti i ja zajedno, ne znam da li ste uspeli da... Ako, a tu ti komuniciraš sa mašinom? Uh, Da, ne, njima sam rekao da probaju da napravim neku fotku gde smo ti ja kao... A, za Murovićima? Da, da, da. A, dobro, dobro. Ove, Kamu je slika? Oni su sad već na nivou da uh, mogu da rade fotke sa ljudima koji postoje, znači ne sad fiktivni ljudi, nego ti ubaciš taj softver, slikaš iz više uglova bilo koju osobu, i znaš slike na netu, nebitno, i uh, i ti dalje preko prompta možda generišeš sliku te osobe u bilo kojoj situaciji da bilo šta radi ili da toj osobi neko nešto drugi radi i tako dalje. Užas. Da. Industrija za odrasle će biti promenjena iz korina. Pa evo, već vidim, bile je prošle nedelje vest da su napravili uh, OnlyFans profil neke devojke koje ne postoji. Da, da, koje, na tu koje radi šta ćeš komunicirati s njom. Da, i ne znam koliko ljudi se tu prijavilo, misli da ona je realna i tako dalje. Tako da, mislim, to je samo početak. To su fotke. E, sad stiže za tri meseca video. Znaš, a, ljudi će moći da biće raznih sigurno prevara. Ono što sad prave ono lažne profile. Ne, ne, ovo će, to maha, mislim, više nećemo moći da znamo šta je e, realno, šta nije. Ja, šta je ti haker kao, e, ovako selfie, moj, Ne, e, brate, evo me u Milano, izgubio sam novčanik, brate, frke, meni pošaljaju 100 euro, se vratim kući, ajde, ljubi, brate, razumeš? I delo je skroz realno, sam, kao sam to ja. I mislim, ima da se 500 ljudi samo tako na te. Ja znam zapu. da bi ti težio 500. <laughs> ti ne možeš vrati se vratiti sa Novog Beograda bez 100 euro. <laughs> Kamu li iz Milana? Pa da, ali sve jedno. I... Pa će on sigurno da bude gomila raznih, jer to će uvijek da iskoristiti neki oportunisti, mislim, loši ljudi i dobri ljudi. Ove dobri ljudi će da koriste za dobre stvari, jel? Loši za loši, kao i uvijek. Ja držam sa Petrom Jurinom, držali smo webinar ovaj, o online poslovanju, da ih učimo ono što ja, recimo, intuitivno jako solidno radim kako da svoje prisutstvo na društvenim mrežama načiniš vidljivim. Mm -hmm. I za razliku od tvojeg kursa koji po meni, koji znači ja hvalim, počinje leđete, ne počinje sa prvi korak, drugi korak, ne počinje. kada dođeš u na lokaciju, onda ćeš da postaviš piksel, znači nema mi radimo onaj basics, onaj nulti nivo, ali bukvalno korak po korak šta tebe radiš danas, 7 dana i, i juče smo radili mentorski, imali smo grupu od pet ljudi i gledam kako ti ljudi koji su onlajno kako njihov mindseting je Znaš, ako zarađuje 500, da zarađuje 1000, ako zarađuje 1000, da zarađuje 3, ako zarađuje 2, pa 2,5. Znaš, <gledan> nemaju ono uh, mind setting. Yes. I to je problem. Mnogi su stigli tako do, do 2-3 hiljada evra i tu kao da su udarili neki zid koji su sami sebi nametnuli. Ja se upoređuju sa okolinom da, i kažu, kažu brisan Brate, ovo ovaj, je za Srbiju vrh, to je to, nema dalje. Čuti I kao, ima i gore. Da. Uh, e, i tu se sad pravi neka distinkcija između, na, na tom nekom nivou, a ima ljudi koji kažu, čekaj bre, pa gledaj što radi ovaj, gledaš šta, pa ja, ja imam potencijal, odignem na sto puta veći nivo, razumeš? Osnovni problem je onaj, ona četiri kvadranta Kiyosakija o, uh, u prvom kvadrantu su ljudi koji rade za platu, uh, menjaju svoje vreme za novac, imaju sigurnost, plata je mala. Mislim, generalno, nego da za platu, ne traje ti 30 dana, nego malo manje, pa čak i kad dobiješ unapređenje veću platu, ti uzmeš veći stan, bolje auto, bolju kuhinu. Znači, prvi kvadran su ljudi koji menjaju vreme za novac, radiš i za nekog. Imaju sigurnost i manje para. Drugi kvadran su samo zapošljeni, ljudi koji nemaju sigurnost, ali zarađuju više, ali rade i više. Znači, mislim, ono, ozbiljan rat, reći se tu vrti. I to su dva osnovna koncepta koji su nama dodeljeni kroz školovanje, s tim što se favorizuje prvi, je u školskom sistemu uh, se radi na indoktrinaciji, da Tako je. čovjek uđe sa hiljadu ideja i zađe sa jednim odgovorom. Imaš studije gde pokazuju da opada nivo kreativnosti kod dece iz godine u godinu školovanja, jer je na neki način školski sistem interfejs između nevičnih i industrije da od dece koje bi izrasla u da nema potpuno obrazovanje za što bi moralo uh, ljude onih što kažemo mi oni nišu za u na pravih boljim i onda ih gurnu da popune rupe u proizvodnom procesu da uh, malo manje se ističe, odnosno malo manje je poznato da možeš da radiš za sebe, da možeš da budeš ulični svirač, da možeš da imaš piljaru, da možeš da prodeš krofne na plaži, da možeš da budeš ski instruktor, da možeš da budeš marketer. Znaš, radiš za sebe, radiš sam da. i postoji druga dva kvadranta uh, gde se ne menja vreme za novac i mi, to nam niko ne, ne objašnjava, niko nas ne uči, gde si ti entrepreneri imaš ideju za biznis, imaš kintu, počneš da praviš, dovedeš ljude, obučiš ih i napraviš strukturu na način da ti ključne pozicije ne drže ljudi e, sa mega e, jedinstvenim osobinama, znaš, kao teba nam neko ko da. priča španski i japanski zna da baca nožaju i vozi biciklo na jednom točku, pa šta radimo kad on ode? E, to ne znam. Nego se to rašlani na male celine i praktično u tom kvadrantu trećem e, menja se... E, koji se ljudi da te zarade novac. To dosta novaca koji se bude kako treba. Znači, prvi kvadrant radiš za nekog, menjaš vreme za novac, drugi kvadrant radiš za sebe, nemaš stabilnost, sigurnost, jer kad polomiš nogu, a ti si instruktor uh, borenja ili si, ne znam, košarkaški trener, znaš ono, ne, ne, ne košarkaški, ali radiš individualne treninge sa decom za tenis, nema inkam. Neće se dešavati. Može možda neko svetu da sigura nogu, ali da, to je to. Da. E, uh, I to je u trećem kvadratu ljudi ti zarađuju novac, ti ih organizuješ, ljudi zarade koliko treba, ti si taj jedan koji uzima višak ovoga uh, profita i u četvrtom kvadratu su investitori ljudi koji od novaca prave novac. Od novaca prave novac. Imaš novac, nađeš čovjeka sa idejom, pomogneš mu, budeš tu uz njega i to počne ti proizvodi novac. Recimo, ljudi koji su u ranoj fazi uložili u Google, u PayPal, u, Tako je. u Facebook, imaju sad Mislim da sam, da sam ja na zvonjenju, jer dok si ti ležerno kasnije u emisiju... Ne, e, ja sam, evo poslao mi je Zamurović našu sliku. A i ja sam u, u zvonjenju, jer dok si ti ležerno kasnije, ja sam uključio telefon. Pa dobro, ličimo, ja više ličim nego ti, ali treba malo još da se sredi ovo. Ali eto, kao, nije loš. <laughs> Aha, ovo kamera, dobro. U suštini, ove, okay. može stvarno se uredi slike, baš da bude ono, jedan kroz jedan. Kao im ponovo? A moja faca liče malo više nego tvoja. Tvoja, viš, ti si više ispokao neki... Ja kad sam bio mlađi. To. Ah, dobro. Ja, ovde ličiš, na na ovde, ovde, tu ličiš na ognjena fit pasa. Jeste. <laughs> Algoritam malo pobrkao. Da, a da, to je to, gostovo si u emisiji. Tako da, u tom četvrtom modelu gde ti novac ulažiš mm. novac, mislim, ne računamo ove ovaj kamataše kod nas, koji mora da ulaži neki fizički rad kad neko neće da, da plati. U našem obrazovnom sistemu niko te ne, ne, ne... dajte četiri opcije, ne dajte tri, ne dajte ni dve. Nebe. nego, završi, zaposli se sve u redu. Šta kažu roditelji? Samo ti završi, zaposli se, Da, oni kažu, ne, oni kažu stvari završi, pa onda sve može. A pa onda zaposli se, pa sve može. E, to, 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 ali kad završiš, više nije sve može, nego zaposli se, to je to. Što kažu, it's a trap. Nemoj, nemoj da, ne da odrasteš, zamke čeka tamo. Pa evo, uh, mene su tako, kad su videli da sam ja završio taj faks, nisam se zaposlio u tom državnom elektro nečemu. Uh, veliki deo rodbine, koji su pošli naravno tim putem, kad dođem na te slave i to, I sad, znaš, krenu te priče, šta bre gubiš vreme, bre, gledam šta radiš, kao, šta se šta to Šta pišeš zano... ti, bre, šta tu ono da, svojom blogom? Šta... Nešto se zanosiš, kao, evo bre, vidi ovaj, ovaj radi ovde radi da, da ovde. Ovaj. Znamo mičku distribuciju, stajmo tamo da budeš A, da. šef s mene. Pa imaš, po, imaš po sobom 20 ljudi, pa te firme pošalje malo službeni put, pa vidiš malo, malo ono, uživaš, živaš čoveč. Da, pa ide plata, imaš 20 dana. Da. Odmora. <laughs> I ja sve to slušam, Naravno, te priče utiču na mene kao, pa sad... I, Dobro, i, Dobar, e, i, I dalje tad nisam, da kažem, postigao sve ono kao sad, naravno. I onda kao, pff, eba te vidiš kao, da sam možda, ja znaš, pogrešio, slušam što priče ovo, ovaj, ali istrajao sam, znaš. E sad, neko, neko, naravno ne istraje, ali svi prijeli kasnije, pa evo, svi tri ljudi se javili tebi, meni, uh, posle deset godina tako rada negde u nekoj banci ili nešto i kao, e, uh, gledam kao šta radiš ti, šta radi ovo, šta radi ono i hoću ja tako nešto, ne mogu brojuša da trunem ove firme svaki dan kod ovih, ono, da napredujem ništa i tako dalje. I to su sve češće priče. Druga češće priča su ovi srednjoškolci isto. Oni kao, brate, škola mi je dosadna, daj odakle da učim nešto, ću napravim neku firmu, nešto, nešto, kao, javljam si srednjoškolci. Ove, uh, Tako dakle, da, naravno, mislim, nema njih sad toliko. Ali, oni ne razume da to stvarno treba se radi, da nije ono, kao u igrici protrčiš ono dva nivoa i to je to. A, mnogo je veliki problem što donosi možda i negativnu reputaciju da se radi online, da se radi samostalno, što ljudi krenu u online kao, kako ti kažem, što radimo, idemo na led. A, umetničko klizanje? Ne, hokej. Okay i ti zađeš ono sa veso oj te zgaze sa melju i sveku na komade, pa kaže, ovo je mnogo da. opasno. Znaš, jeste na ledu i jeste se klizamo, ali ovi ubijaju, znaš, on ide ne. 90 na sat, ima 130 kila kad udari, ni zubi ne ostane od tebe. Znači, nije isto. I ljudi veoma često iz neke, nekog, len, neke lenjosti i nedostatka hrabrosti, želje, volje i energije da se izađe iz zone konfora. Deli mi što izađe iz zone konfora promene delatnost uh, ili odluče da se ne zaposle, nego da rade samostalno. A to je sad kao ja, znaš šta istoče, ja bih volao da nastupam u sifoničkom orkestru. Svi prvo, bar 51 sati da sviraš. Ne, ne, ne. Da. Vidao sam ovaj, da rade ljudi, ja to mogu. Možda uložiš ozbiljan trud da izgradiš kod sebe uh, niz uh, alata, osobina, sistem vrednosti, znanja i iskustva da bi mogo da budeš e, aha, Evo, tu su sad još više napravili pometnju ovi kratki klipovi koje objavljamo svi mi, ti i ja sad počem na tvoju, na tvoju inicijativu i savet, Uh, uglavnom, i sad šta je fora? U tim kratkim klipovima dođu neki klinici i kažu Uh, e, evo kako pravim 3000 eura mesečno, odam na chat GPT, ukucam ovo, ono, on mi napiše tekstove, te tekstove stavim ovde, povežem ovde, kliknem ovde, robu stavim ovde i tako zrađuješ 3000 eura mesečno, možeš i ti. I on ti obisam to u 20 sekundi i svi kao, u, pa vidi kako je lako, znaš i krenu. Ali to je isto kao se vidiš na TikToku recept za sarmu. Ne. Evo, sarmo za 10 sekundi. Ne, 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 kako da zradiš 350 eura? staviš post, objasniš kako se mršavi i kažeš, javite mi se, ljudi se javi daju ti pare. Ili kad pitaš še kilo nila, kako da zakucam? Evo skoči i zakucam. Čekaj, ja sam 150 visok. Da. Pa ne znam, je bilo, skoči, radi nešto, ja, viš kako kod mene radi. Da, e, al, oni u tim klipovima, čak i da je to sve u teoriji tačno, oni tu preskoče, brate, 50 koraka između, koje kad bi stavili u klip E, a by the way, znaš, treba da znaš da pišeš i kopi, treba da znaš i engleski, ja ga treba i da, kad bi tako stavili u klip kao što realno jeste, i treba jedno godin dan realno ovo da se nauči da, kako treba da radiš, onda niko ne bi se upecao na to. Ne bi se pecao na te koje su kao brze. te društvene mreže, kod tih nerazvijenih mladih ljudi, mislim, nisu zaokruženi, imaju neke elemente razvijenosti, ali ne sve, iz generacijom imaju sve manje, uh, glavni narativ je brzi keš. Da. Znaš, da napraviš kombinaciju. Ti ćeš da vidiš bolje nego svih ovih par miliona koji gledaju to isto, ti ćeš da povežeš tačke i tebi će da, bang, da padnu parice. Da. Ti ćeš da se kladiš na berzi na jen britansku funtu i ti, ti ćeš da traduješ i ti ćeš da uzimaš 300 eur. Baš ti. Od pre svih kompjutera i ljudi koji su završavali škole, što kaže jedan kao, kladiš se na rublju. Pa ni Putin ne zna da će da bude rublja. Sutra ti znaš. Mislim, I oni veruju da će to da se desi. I oni će provesti više vremena probajući lude kombinacije nego da steknu veštine, znanja i iskustva koje će možda da im donesu nekakav uspjeh u životu. Jer a, u firmama kad radiš je, ti si limitiran platom. E, čak i ako radiš slabije imaš istu platu, ako radiš više imaš istu platu. Možda posle nekog vremena te podignu, ja volim da kažem radi više nego što si plaćen, testiraj poslodavca da vidiš da će da ti podigne platu. Međutim, mi koji živimo ovaj, od substvenog znanja, rada, truda. E, mi ref, emitujemo vrednost, dajemo ljudima nešto što je korisno, ljudi se prepoznaju, oni vide u u tome što mi pišemo, što snimamo, da oni mogu da reše nekakav svoj problem ili da mu se promeni način razmišljanja na bolje. I deo toga što mi dajemo se nama vraća, reflektuje, a deo toga što se reflektuje, ako smo dovoljno vešti, možemo da monetizujemo, odnosno da pretvorimo u novac. Ali ne može Tako da, pa. obrnuto. Ajde Aj prvo da mi date pare. Zašto? Pa da, ja sam, vidio sam klip ovde, ovde, ovde i pare. Pa neće. Mislim, uh, Pevačice su pevale na žurkama po šatorima dok nisu došli s tog nivoa da dobio desetine hiljada, ali ne možda počneš odatle pa da gradiš ispod. Izvini, prekinu se. Da, što je najlođe, znaš, neki od tih klipova propagiraju kao tu ideju Znaš, ono kao, e, uspeh, to nije preko noći, to je korak po korak po korak. Ali dve noći treba. <laughs> da, da, da. Ove, e, i onda ima ljudi koji to razumeju, ajde kao, pa kažu, dobro, treba vremena, ali onda uzme i rade nešto opet što je pogrešno. Znači, uzme pa rade stvar, možda rade što i sto godina, ovo kao recimo sa ovo, berzom što si rekao, Te može neko da predvedi da li će su bude sutra dolar gore ili dolar, ne može ni Putin što kažeš ti. Znači, neko kaže, dobro, ja ću raditi marljivo, naporno, tako dalje, ali uzmu rade tako neku glupost koju se opet vidjela da im propagira neke od tih gurua da to treba da se radi. Znači, uh, jer to je sad druga strana medalje, uh, čak i kada ljudi krenu, kažu, dobro, ne, ne može preko noći, ali smo radili pogrešnu stvar. I to je ono što Naval kaže da... Uh, najbitnije je zapravo šta si to uzeo da radiš, da si dobro istraži, da si uzeo prvu stvar koja je tamo sija i koja je šarena koju svi pričaju, to je verovatno nešto što ne treba da se radi. Ove... Je, ja, ako svi razumiju i budale, budale daju leverage tako i je. to je 100% nešto što, što nije dobro. Jer to je najčešće sukom hmm. istine i većine. Jer u, u našem društvu postoji narativ da se glasa o istini. Pa da, mi tako mislim kakve veze ima što tako mislite, mislim. Da. Koliki vam je prosječan IQ grupa se kreće brzinom, najsprvi razgovor se odvija na nivou najglubljeg. Ne da, razgovaramo svi ako pričamo, znaš, moram ga je razvodniš. Tako da su uh, mediji napravljeni da najglupi mogu da, da konzumiraju. I onda oni ofarmi javno mnjenje. A nešto se sad u zadnje vreme uh, razmišljamo o pravilima koja su početam da pišem newsletter i moje prvo veliko otkriće je da se newsletter ne piše odvojeno, nego sastavljeno. Ali, kaž, poslu sam dvan njuz letera umjesto njuz letera, znaš, ali, e, oprostite mi moj, znaš, onaj futboler što diži, oprostite mi moju brnu prošlost. Znaš onaj futboler neki što ga drži, da, da, da. Nešto, on igrao vamo na ome, onda ga vredjeli i on igrao, ili ne znam šta je već bilo, ne pratim sport. Znači, to je prvo što sam otkrio njuz drugo, Ovaj, počeo sam da pišem taj newsletter i nešto sam se uvatio za, uh, za ovaj, pravila koja nas okružuju. Znaš, uh, da, društvena pravila, društvene norme. Pa sve to dolazi iz prošlosti. To je vremenska kapsula iz prošlosti. Ti ljudi koji su izmislili ta pravila, izmislili su ih na drugom nivou svesti u drugačijem osluženju, okruženju. Ta pravila su napravljena kad su postojale o opasnosti, kad mogu neko te iseče, neke životinje te pojede. I ti ljudi su bili teletabisi. Znaš, niži IQ. Jer samo pre ne znam, sto godina vrhunski intelektualac u toku celog svog života pročita sadržaj ekvivalentan jednom vikend uh, izdanju New York Times. I to je to. Tako je. Znaš, mnogo manje informacije, mnogo manje sinapsi je razrađeno. I sad, naravno, ne kažemo je priori da treba odustati od svih pravila, ali čekaj be, što na primjer, daću glup primer. znaš, imaš neku familiju, ni ti ih poznaš, ni ste u dobrem, onda si pa mora idemo kod njih, pa oni mora dolazi kod nas. Zašto? Mislim, zašto? Zašto bi to rade? Postoje pravila koje su definisali neki ljudi koji su manji koeficijenati od nas danas i koje se prenosi, jer niko nije stavljeno, kaže, čega bi majstavljeno, da pitamo, što su ova? pa ne znam da iskarikiram malo o, bilo neko selo gde su svi čopali na desnu nogu i došao jedan koji ne čopa svi ga gledaju na kraju mu polome nogu e sad si normalan znaš <laughs> to je našo da. pravilo mi da. čopamo na na desnu nogu tako da treba malo ta pravila jer kad imaš set pravila to ti suzi fokus uh, smanjiti prostor u ko može se krećiš smanjiti svet on, on da. to umeđi i kao što u školi te nauče, samo treba se zaposliš. Hello, nije cilj da ja se zaposlim, cilj je da ja živim dobro. Onda ja problem sa uh, sistemom obrazovanja, on mora to i to. Ne bi ništa, ne mora moje dete. Niste vi napravljeni da ja z, uh, moram da proizvedem dete da biste vi napunili uh, klub. Ja vas pitavam dete, ja ga obrazujem, a vi ste pomoćno sredstvo u svemu tome. Niste vi odgovorili, ja sam odgovorili. Da. Na, mi, e sad, to, to super, je ako tako ti radneš, ja sad ne znam koliko... Uh, meni se čini da se roditelji sad nešto novi, ovi roditelji manje bave tim uh, kako ko u stvari, ali uh, nema više te neke emocijalne inteligencije među deca i roditelji kao pre. Prosto i, i dete bolje u tablet i roditelji bolje u tablet mislim, pa tako i brakovi i ostalo neki. Ove. I onda ta deca ili odu, zglajaju u nekom drugom pravcu, da ne spominjemo sad, uh, ili zglajaju u nekom boljem pravcu, pa kažu i to s ovoj koji se jave meni, tebi je... Ovo kako... nije kako treba, oću bolje. Da, da, da. Ja sam, dosta sam se bavio tom temom, uh, i hoću da napravim digitalni proizvod koji će pomoći. Generalno, ja sebe doživljavam kao uh, čovjeka koji ima dosta iskustva i nekakva znanja i nisam u, u, u prvi pik prve mladosti, ono što kažu, maš, ma, malo sam možda treći pik, m, m, prvi pik treći mladosti, drugi mladosti, kako god, jer uočio sam da meni ljudi se javljaju, jer im odgovara to što kažem, jer imaju nesređene misli i stavaju raznim stvarima, I deca kad odrastaju, prvo je roditelji ne znaju kako treba da ih vaspitavaju. Ja njih vaspitavalo društvo i roditelji. Sad društvo se raspalo, imamo po tim medijima svuda vidimo ružne stvari, znači društvo ne vaspitava, a roditelji M ne znaju, znači, nema gde da vide, a M su vezani za uh, borbu za egzistenciju, jer da danas teže hrani se za oni ti daju stan, daju ti kola, šalju te u buljaric, znaš, ceo ekosistem je napravljen da manje sposobni ljudi obstanu, a sad ti manje sposobni ljudi grcaju. I veoma rano uh, deca se deatačuju od roditelja koji, by way, nemaju baš jasno definisanu misiju na jačivih. Mislim, roditelji pričaju, deca ih čuju, ali ne, ne prenose se informacije. I onda se okreću, njihov fokus se okreće na ljude i događaje i uređaje van kuće, i onda ih preuzima internet koji je ono grozumoran. Gde možete da se svašta da je to jedan, jedan eksperiment veliki. Uh, tu možda da krene to dete da u hiljadu nekih pravaca koji mogu biti dobri i loši. Es, ja sam pozicionirao sebe, hoću da napravim taj i online kurs, da je, hoću da objasnim uh, koji su elementi života, to je točak života, znači da možda izmeriš kao ono za pikado, ono što je izdeljeno, ili kao pizza što je sečeno, u sredini nula okolo su, ono, na napolje raste, zdravlje, karijera, posao, kinta, ono sa decom, ljubav, putovanje, da viš, da radiš metriku svog života, da viš gde da se nalaziš, jer nekad se dešava da Uh, koristimo energiju nivoa 10 za neki problem koji je nivoa 1. Znaš, nešto što je marginalno, svu pažnju posvetimo tome, recimo, u mom svetu uh, ovog online trenera, treneri koji nemaju kintu, oni besomučno treniraju, nadaš li da će doći kinta zato što treniraju? Pa ne, nije problem u tom treningu, problem je da ljudi saznaju šta ti znaš. I hoću tu da pozicioniram da tim mlađim ljudima kažem, a i ljudima koji su manje više moje generacije su se uh, uljuljkani su u konzumaciju kontenta. Znači, sistem za zaključivanje nije dobar. Recimo, smatram da je jedna od prioriteta u našem životu da imamo ljubav. Da nam je taj kanal kako treba. Jer ako si ti u, u vezi sa tenzijom, visok pritisak, šećer, uh, ovaj, kortizol, i čitava petlja se zatvara loša zdravstvena, na duže staze ti oboljevaš, loš si roditelj, glup si kao vozač. Znaš, sve to, ako si ti u tom, da kažem, jednom uh, harmoničnom odnosu, a to se gradi, to se ne dešava, moraš da se naučiš da praštaš, da nemaš ego, znaš, svašta nešto treba se nauči. Tako da sam poređao to u segmentima i praktično ću da downloadujem moje znanje i uh, moja uverenja na određene teme i stavit na raspolaganje ljudima, jer to sigurno ne može da odmogu. ja sam veliki zagovornik toga da se, na primjer, u sabraću ne svađam. Ko nas je narativa, odmah vade pa čekaj me, brate. Pa da. taj pošao jutro da se pobije s tobom. I njemu nisu ovaj, uplatili danas, i njemu će da isključe struju, i on ima još liter i pogoriva u ovome, i njemu, ne znam, umesto da ode na futbol, mora da ide da vozi dete. I, znaš, ono, i njemu dolazi ženina, najbolja drugarica, a on mora da trpi to, znaš, sa mužem. Znaš, on nije pošao da se sudari s tobom i nije pošao namirno sa tobom. To ljudi ne razumiju. Ja, ja sam za tu verbanu džiu-džicu, znaš, uopšte ne baviš se, kad ti neko što tako uđe, samo okreneš pogled i te razdalje. Da si izgradi mentalna tvrđa u glavi i da ne puštaš negativne misli, emocije unutra, znaš, ono, da filtiraš Tako da, u to ću da pozicioniram, neki how to za život kako da ovladaš umom i telom. I naravno, zdrave navike, ovo što pričam pa, da. u kuri, kad ustaješ, kad treniraš, zašto treniraš, šta jedeš. Tj. To ti je neki logičan uh, sledeći korak, jer evo gledam sad kako tebe ljudi percipiraju. Uh, ja tebe navodim uvek kao primer ljudima koji rade nešto online, koji se bave nekom profesijom i pitaju me šta da rade, kakve klipove da snimaju itd. i tako dalje. I ti si radi jednu stvar koju većina ljudi ne razume, uh, naprimer, evo, ti si uh, fitness trener, baviš se, znači, to ti je, od toga si počeo, ali onda sad, ako pogledaš, ako neko pogleda tvoje klipove, pa tu ima najmanje fitness tema. To je i istorija, i psihologija, i sociologija, i ispredanje dece, i svašte nešto. Uh, e sad, ali to je dalje u, u, u skladu sa vrednostima toga čime se ti baviš. Znači, ok, uh, ti ljude učiš da se osjeća bolje u svom telu, da žive zdravije i tako dalje, ali sve je to deo istog matriksa. Dajem vrednost ljudima. Da budem bolja osoba, bolji, bolji duh i tako dalje. E, I to, to je nešto što bi svako mogo da uči od tebe zapravo da ja mislim da je najvažnije pokazati neku tu svestrnost, širinu razmišljenja. Ljudi žele da uče od osobe koja ima tu svestrnost, znaš. Mislim da zato i od mene hoće da uči. Jer ja tako dotičem se tema koje uopšte nisu moja struka. Pa dobijem često komentare, a šta sad ti pričaš o tome, što ne pričaš ti o marketingu. A što taj, neko, što taj komentar je njega briga. Da. E, ali uh, i to, to je u sveri suština Uh, jer uh, mislim da ti si pokazao tim svojim u zadnjih godinu dana uh, nastupom na vrežama uh, jednu ogromnu širinu obrazovanja, znanja jedan spektar koji se nalazi u tvojoj glavi i mislim da se izgradi poverenje baš zato što ljudi su videli prosto da uh, ne postoji osoba trenutno koja ima tu širinu nekog znanja a da se pojavljuje na, na, televiziju nepratno, vratno, na televiziju da ne, nema ništa pametno, ali i na internetu kod nas. Ove, I onda šta? I onda je to u stvari, jer ljudi hoće da uče od nekog ko pokaže taj neki nivo znanja, ne, ne da zna samo kako se rade vežbe ili ne znam ja šta. To je da ti pokažem biti. kako se radi bench. Da. I masa fitness trenera pravi tu grešku, izbacaju klipove kao E, evo kako pravilno treba da radite gluteus, ne ovako nego onako. Četiri najbolje vežbe za biceps. Da. Uh, I onda njihov sadržaj zaključuju, te kad kupiš možda gledaš moje vežbe. Da. Uh, um. ima tu je još jedna stvar koja sam postao svestan jutro dok sam pisao ovaj, uh, status mentalna tvrdzija, pošto sam počeo uh, odgovaram nešto u zadnje vreme, svako dana da pišem. Ustavim u pet i od pet do sedam pišem. I mnogo mi prije. Znači, moja satnica je kad sam u Nišu, ustanem, ono, hranim sve, pustim ih napolje, budem pola sata na traci, kupio sam traku jer smatram da je e, dobar signal mozgu to kad se krećem. A baš nešto da izađem, pošto stanem na uzbrdici, ako krenem na ovamo uzbrdom i ako krenem na ovamo kad se vraćam i uzbrdom, znaš, i ne znam dok ne treba da idem, kad će da mi je dosadi. Da, da. Ovako, pustim neki podcast i hodam i ne primetim, znaš, jako mi prija. Znači, ustajem rano, hodam na traci, dva sata pišem, onda tad o, o ide e, tuširanje hladnom vodom, onda ide trening snage, imam teretanu u stanu, onda dva sata učim našo nešto e, i tek, tek tad, tako doručkujem i tad mi počinje zvanešto radni dan. Znaš, e, aj sad, pošto e, pa, bravo, prijatelj da. se ne bude mnogo rano, ajde 8-9, aj sad nešto da radim, ovo, znaš, ono da idem da šaljem poruke, odgovaram na komentare, i kad sam došao do te rutine, meni je toliko dobro. Jer neko će reći, uh, rutina je obave, ono, sputa ne, rutina je sloboda, znači, najveće osjeće sloboda, kad nijem, nisam to znao. U uh, to sam otkrio skoro, imam rutinu i toliko mi to prija i mislim da se u životu nisam bolje osjećao u svojoj koži nego danas, danas i juče. Znaš, prestao sam da pijem. Znaš, postao sam svestan toga da svi ćemo umreti a zadnja decenija će nekad doći. Ja u toj zadnjoj deceniji ne želim da natovarim svojim sinovima obvezu da me okreću šlogiranog u krevetu ili da me gure u kolicima ili ako u ranoj fazi me zvekne nešto da me držu za mrzivaču da bi mogli da prodaju strongman online. Znaš kako? Jasno. Nema gaćala, čala, ali imamo klipove. Znaš, šo? Sve jasno. Znaš, uz... Biće neki AI, verovatno. Znaš, stavimo za mrzivač i teraš dalje i ne želim uh, da povećavam šanse da ne mogu da ustanem, da ne mogu da hodam, da ne mogu da stavim kofe u avionu. Ovaj, I onda sam odlučio da se držim religiozno toga. Tri treninga snage, zapravo je sedam kod mene, pošto mi razdelim na manje cijeline da brže prođe, da da, da spavam kako treba, da, sve, radim kako treba. sve što znam da postoji, naređu sam, jer kad zamisliš kako želiš da izgledaš za 10, 20, 30 godina, koliko para da imaš, šta da, radim, sve, zdravlje, onda kažeš, koje su bre navike tog tipa, šta taj, šta taj maj, e, majsto radi, šta on je bolje od mene, pa ništa, koji te radi to, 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 i naređaš kako treba da izgleda e, prosječan dan idealnog tebe za 10 godina. I onda ide ključno pitanje, a šta mene izprečava to da radi? Što ja ne mogu da legnem u 10 uveče? Zašto ja ne mogu da dižem tegove pola sata svakog dana? Šta ja ne mogu da hodam. Znaš, šta me konkretno sprečava? I kad sam to raščistio sa sobom, kad sam ukapirao da moje zdravlje, nije samo moje zdravlje, mislim, e, realno, mislim što giram sutra. Mislim, sad što giram. Znaš, ti i kamerman mora se drkate da zovete hitnu pomoć, da me nosite, onda samo prebacite. Koja, aha, znaš, sam, vi ništa da ne radite. Onda se javi moja porodica, pa me transportuje. Znaš, i on masu problema koje imamo, a ne bi smo morali da imamo, da sam ja radio kao što jesam, da sam radio detaljan, detaljan pregled, da sam izmerio krvnu sliku, pritisak, šećer, hormone, pa, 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 a to je lako. Znaš, i kad no. sam to ukapirao, mnogo mi je, kako ti kažem, osjećam da imam bolji grip svog života. Pa evo sad, vidim da je baš ogroman trend da se konačno priča o tome. Svi ovi life coachi, evo, Tony Robbins izbacio knjigu, ono, Life Force, uh, Andrew Huberman je nikad popularniji, znači izgleda da je to postala jedna tema. I teatija, o... Outlive. Da. By the way, ovolika knjiga Tony Robertsa, išli smo sa Jovanom, da. sa Supergo. Jako debela, da. Išli smo u, u Meksiku, žene i ja, ja <laughs> sam pročitao knjigu, znači, niš, beč, pauza par sati ovamo i kad sletao je ono, čekaj me polako. Znači, celo sam je progutao. Znači vjerojatno već znaš od toga da si onako listo verovatno. Pa dobro, uh, mapirao sam šta je šta i odlična da. knjiga. Mogu da ti kažem da je uh, Life Force meni, sad kad se sleglo, jača nego uh, Outlive Peter Atije. Uh -huh. Zašto? Iz nekog razloga dozvolio sam sebi da me nervira Tony Robbins i mm, možda je to posle nekog razgovora naš, mog sa Nikolom i njega malo, znaš, ne, ne ceni ga, da sam Nikolu da mu kažem, Nikolu Užinvića, da, da, mu kažem da sam ja promenio, pa ti kako hoćeš. A toliko puta sam slušao Peter Atiju, da nemam nikakve informacije u knjizi. Mislim, da. M, e, ja znam ja kako pišem knjige, e, knjiga nastane iz dva tri bloga, pa onda ga što ne napišeš njima, onda ti pišeš, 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 kaže malo je, pa ti pišeš, pišeš, kaže malo je, ti pišeš, pišeš, a pe, el, će da pišeš nešto? Pa evo te šta više da pišeš. znaš. Jer veliki deo knjige su fileri. Da, to može čaj GPT sa da pišete fileri. <laughs> I onda sam se ja izvežbao da, da presečem i da uzmem taj eventualno biser ako postoji još ako ima dva, tri još bolje, ali generalno ovaj, Odlična knjiga Tony Robbinsa i odlična je tema ta da prestanemo da vadimo Znaf, ljude iz reke, nego da pođemo u zunu, da vidimo što upadaju. Da ne čekamo da, da padnemo i zapravoćemo. Tony je vratno skapirao uh, da ima taj following, da ga ljudi prate, kao što prati i tebe i mena, njega prati ono, ceo svet. I kao, ajde kad već ima taj publicitet, da on skupi te neke doktore, ove one i da oni kompiliraju sve što nauka trenutno zna o tome. Ono, edži. Kako se kaže da, da, srpski react za da. edži, to ivični, rubni. Znaš, pokušavam da izbegnem, ali nekako za edži jedino za to ne znam. To je ono kako pa, na, nauka napreduje pa na ivici nauke. Uh, Cutting smo... cut edge na engleskom, a sad... Pa eto, dobro. Da. Na na oštreci nauke. Znači kako da. nauka napreduje... E, mi pratimo obojica, ja samo pa i to radim, to mnogo volim, pratimo dok je došla medicinska i uopšte uh, bilo koja nauka koja pomaže uh, poboljšanju kvaliteta života i smanjivanju verovatnoće da ti se ranije ugasi zdravlje i da ti se ranije da. završi život. Da, da. I pa mislim, obzirom da eksponencijalno napreduje saznanje ljudsko o svim tim stvarima. Znači, za 10 godine je otkriveno više stvari nego zadnjih 100 godina i tako dalje. zadnjih 100 više nego zadnjih hiljadu i tako dalje. Znači, tako da, to je jedna vrlo eksponencijalna funkcija i sada iz godine u godinu će biti uh, onako dramatičan progres. I mislim da će ta, Tony Robbins da pravi knjige ono, Uh, 2023. edition, 2024. edition i tako dalje. Da, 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 da. I odlično je. Suština je da on priča uh, da je revolucija izazvala terapiju matičnim ćelijama mm. i to ne matične ćelije kao što se rade po Evropi koje se vade iz sala i iz ove koštane srži, jer matične ćelije su blanko ćelije koje se raznožavaju kad se spoje jajna ćelija i spermatozoid i onda nekoliko deljenja one su blanko, onda se počinje specializacija, ko će biti bubreg, ko će biti ovaj, košta na srž. I e, matične ćelije služe u procesu izlečenja organizma, jer dolazi do ćelije koje su bolesne, oštećene, procenju da su za eutanaziju ili da im se da, da im daju recimo svoju mitohondriju, svoju minutermocentralu. Problem je što se kod aj tebe, ali kod mene se raznožavaju na 60 sati i za mesec danja ih imam 300-400, a kod bebe se razmnožavaju na znači, kad nula dana na 24 sata i za 30 dana ima ih milijardu. 600 i milijardu je ozbiljna razlika i zato dete kad je malo poseče se ništa, ima čak slučajeva kad bebi se desi povreda da izgubi prst i novi prst. Mm. E, ta je revolucija sa matičnim ćelijama iz placente. Placenta je 3D štampač za bebu. Pacijentni interfejs između majke i bebe i placenta ima e, tehnologiju do da štampa dete. I ono je puna, mislim pričamo onako potpuno uh, jednim uh, rečnikom uh, Podobnim za razumevanje za široke narodne mase. Naravno, neko će to bušiti. Nije da ona tridi štampač, to je organ koji... I placenta se nakon rađenja bebe baca u džubre, a jedna pat placenta može da snabde 140.000, odnosno materijalom da se tretira 140.000 ljudi. Wow. I to se radi najbolje u Panami i pokonute ono pomladiti ćelije. Prosesna vrednost ćelije bude mlađa i ja, ono, skupljam pare da odem, nemam nikakav problem s tim, hoću da ubrzim ova moja kolena i ovo što mi se krive noge, jer meni, e, sad, dalo od košarke, dalo od tegova, U, ja uopšte ne, mog, ne mogu da se slikam frontalno, krive mi noge, da. može da mi je prilazio pas iz noge koji nosi picu, ono, što, da, da, se, da ne umaže pantalone, onda kad da. se slikam kao influencer i stavim u šreh da me ne pite što ti krive noge, pa ne znam, evo da te krive mi noge. Tako da postoje uh, ta medicina koja je sada preventivna, koristi se uh, matične ćelije, koristi se terapija egzozomima, koristi se peptidi, peptidi su uh, lanci aminokiselina, s jedne strane su aminokiselina, s druge proteine imaju oni su u sredini, Aha. recimo najpoznati peptid je insulin. Mislim, mnogi ljudi bi umrli bez insulina. Bez negcije. I Javi. za razliku od lekova koji imaju ovaj, a, dejstvo kao kad imaš u nekom u nekoj podračkom prostoriji 200 ljudi i pet terorista, ti baciš u njihov separe bombu, pa oni će možda poginuti, iako se zadesi još neko jebiga, to nam je što nam je, a nekad čak lekovi i bacam u prostoriju, ne. Da znači, organizam a, reaguje na lekove, a peptidi, prezvodih organizam, na peptide daje odgovor. Znači, u jednom da. kanalu se dešava radnja, najčešće. Ne, daje na 30 mesta dešavanje, pa ne znam šta se dešava. Tako da je to isto jedna velika revolucija u, sa tim peptidima. Ima neki peptid BPC-157 koji on služi za za rastanje rana preloma ono, znači bukvalno ono e, glava 3D štampač u brizgaš i, i, tu se desi onda u svetu se dešava terapija glutati onom glutati on je e, proizvod jetre znači isto peptid koji uh, jede slobodne radikale. Mi starimo kada izgubimo sposobnost da se borimo sa slobodnim radikalima Aha. i sve što radimo na imunom sistemu je zapravo uh, podizanje lučenja glutationa iz naše jetre. Kad uzmeš eksterno, em odmoriš jetru, em pocepaš ovaj, sve te uh, slobodne radikale, a sad ne znam da li jonske kovonetne veze, slobodne radikali su uh, ovi molekuli koji imaju ili potrebu ili višak jedan elektron, jonska kovaletna veza, i onda oni se zalepe za nešto što je korisno i tako se ostanu i blokiraju funkciju tih molekula koji su nam korisni. Tako da se cela medicina ozbiljno menja, znači kao što sad se veštačka inteligencija valja se kao da. bešana uluje, cela medicina se menja, naravno, osim kod nas. Uh, e, pa, evo ja sam sad, e... Ti si mi za to rekao, bio sam skoro u Dubaju i kupio sam ovaj, uh, trekjer glukoze. E, kako stojiš to? Uh, okay? Pa nisam ga još stavio, stojim u kuti. Uh, planiram da, evo za one koji ne znaju, najbolje da vidite na Instagramu ima jedna žena, zove se Glukoz Godes, uh, koja je objavila knjigu Glukoz Revolution i ona uh, objavljuje na svom... Nešto za abut? Uh, ne, da, abut sam oz. Ove, ona objavljuje na svom Instagramu šta se dešava kad vi pojedete recimo ugljene hidrate i onda kao AB test u marketingu ono. I onda kad pojedeš recimo salatu pa onda ugljene hidrate. Ili onda salatu, mesu, kad menjaš redosled da ste što se menja. Redusled jeste, da. I uh, ona je lepo pokazala u stvari, na primjer, da ono, ako pojedeš prvo salatu pa onda ugljene hidrate je mnogo bolje nego obratno. redosled je salata, meso, ugljene hidrate. Jeste. To je da. najbolje. I ove, a, e, i, ali, drugo je kad ti neko to priča u teoriji, kad ti te vidiš na grafikonu, e, vidi stvarno kao, evo, da tijelo da koreba. Da, da. A, glukos Ove, I ona ima tako masu dobrih grafikona a, preporuka za ljude da gledaju kod nje, jer Ja sam, od, od kako gledamo njim profil, ja sam počeo pre svakog obroka u restoranu, recimo. Ja u restoranu sad prvo poručim salatu, šta god da jedem. I ne mažeš one pute na leba. Naravno. E onda proždurem nekad čak i dve salate. E onda sve nakon toga, ja možda ovo najbolje grafikom, znači čini ja špageta, ovo je oziv organizma iz kog šećera i sutradan iste količine špageta, ali pre toga salata i tako dalje. A naše zdravlje je obrnuto proporcionalno količini insulina koji se izluči, znači što manje insulina lučimo, zdraviji smo, postoji nekoliko parametara tog metaboličkog zdravlja, snimit ću emisiju o tome, o, ovaj, obim struka za muškarce ne treba da je preko 100, za žene preko 80, treba da, da merimo pritisak, nivo šećera u krvi, odnosno posebno merimo taj insulin, E, ako je višak šećera u krvi, on je u ljubavi sa ovim uh, hemoglobinom, taj uh, zalepi se, onda bude veliki molekul koji ne može da ne može da prođe kroz tanje krvne sudove, zato diabetičari trnujem prsti na rukama, nogama, aha, počinje aha, aha. seča ovih hmm. dalekih ekstremiteta, ovih malih uh, ovih prstića, prstiju, očno uh, zatepe se ovi uh, uh, kapilari u očima i onda opada, drastično pada kvalitet očnog vida i u onoj celoj zbirštini što se nauka još uvek nije dogovorila LDL, HDL, trigliceridi, kako sada stoje stvari, najbolje je da se meri APOB, to je neki uh, protein koji je nisam zapamtio u četvrtu decimalu šta je, on ide od 30 do 120 su kao prihvatljive, ali treba da bude ispod 70, kažu. Aha. Znači, smanjiš nivo A po B, smanjuje si rizik od arterioskleroze, jer mi umiramo najčešće od četiri konjenika smrti, to je ovaj, kardiovaskularne bolesti, a je rak, to je kojeznost, to je diabetes. Ne. I sve to može da se izbegne preletnim pregledima i načinom života. Znači, bukvalno, 90 i nešto posto, to nisu genetske bolesti, to su bolesti input, bolesti onoga što jedemo, a jedemo džubre, jer ljudi koji proizvode ovo što mi jedemo su se pre, ne znam, 60-70 godina susreli sa moralnom dilemom ako ćemo da ih hranimo zdravo, mi ćemo da gubimo profit. I onda su se obogatili. Da, ima on tvoj klip uh, o pomfritu iz Meka i ko je to sve otakle. Sve ne valja tu. I loš da. krompir i puno uh, ulja i puno lo, i, i loše ulje. Znači, da, znači, da, da. ono, otrov, čisto otrov. Taj uh, burbank nešto, mada posle se pojavljala da to nije baš tako da su promenili, ali uglavnom, to je specijalna vrsta pomfrita koja ima tu da tako teksturu da može da se sači dovoljasto da nema crne tačkice ali kad ga prskaju po 5 dana ne ulaze u polje i posle kad ga dekomentaminiraju kad ga beru isto ne ulaze u polje inače krompir da. nije plod krompirov plod je otrovan sam po sebi a inače krompir je otruvan sam po sebi ko ne veruje nek pojede parče krompira i da zna da sam ga volao to je bilo odvek neće da u školu pojedeš krompir da a, a neće ideš nigde pojedeš četiri kompina. Jer što sam stariji, sve sam bliže, izvini, ja sam se raspriču, tako mi došao, merak mi kad te vidim. Nema veze, pa evo, ovo je sad postao neki naš kao... Kanal. Zaponalo. Kanal, uh, dijalog. Da. Uh, kada... A mislim, izvini, taj pomfrit iz Meka, pa sve je da je organski krompir. Ma šta hoće sve ne valja? Oni kad ga stavimo u onu fritezu i sve ono... To bilo čabesu. bolje, je kancerogeno i proinflamatorno. Da. Zmislite, je daš, znači, izaziva upale i izaziva rak. I još da. oni kad ga dogreju, ono, na, na kvadrat. I plus, ti može da ideš da se ne gojiš, onda si saš još puta dva i po kalorije, znaš ono, imaš, da. imaš to, ne znam, da. ovoliko imaš ono kalorije, na, na 100 20 nešto ulja. Mislim, I Uh, taj Profit mislim jedan od nosioca gojaznosti kod ljudi je taj krompir, taj McDonald's uh, burbank, ne znam sad sam zaboravio kako se zove jer ja ono istražam, zapamdem, snimim i onda imam uh, tu sposobnost da zaboravim kako se šta zove, ali znam priču. Da, ja sam počeo uh, odem u Mac jer imam te cravinge što kažu uh, neizdrž na naš jezik valjda i ali sad vežbam samo disciplinom tako što dođem do onog šaltera i ovo kad mi kaže izvolite, umesto ja otvaram usle i kažem Big Mac i pomfret i tako dalje, ja kažem jednu salatu <coughs> Izvini, nisam se zasmeo, ali da. Ja, kažem, ja pa šta e, ćeš u McDonald'su? Salatu, ba, pa, ne, vežba disciplina. Pa nemoj da. da vežba disciplina tako. Disciplina se vežba jednom nedeljno kada ideš u supermarket i tamo kupiš. Da. treba da imaš fizičku barijeru od loših navika, a ne da se izlažeš iskušenju. Šta ćeš tamo? Mislim, konkretno šta ćeš? Pa <laughs> da budem gladan. Pa, da. Ja sam sad na karnivor dijeti već uh, desetak, petnest dana. Izvini sam, jako sam ponosan na sebe kad ja to izgovorim salatu, a svi drugi jedu ove pomfrite, big mekove i tako dalje, onda ja jedina budala tu meku, jedan tu salatu, ali sam srećna to kao što sam uspeo to kao kada izlaziš iz procesirane hrane, mislim procesirana hrana je napravljena onda kada su ljudi okapirali koji proizvode tu hranu da mogu da budu bogati ako nam prodeju hranu od koje ne može da se najedemo. A ta hrana ima manje uh, nutrijenatnost, manje proteina a višak energije. I ti da bi pojed dovoljno proteina ti pojedeš mnogo više energije i počneš da ličiš na kanister za energiju. Mislim, ne ti, ja, ja sam bio debil, sad sam manje debel, ja sam ono, na 109 skinu ovim stomaka, imao sam ko zna koliko, hoću da ga naguram ispod ovoga, ispod 99, znaš da bude, jer počelo da mi smeta što me ovaj, upoređu sa onim nekim tipom iz reality, onim krimusom, pa sam obrisu sve klipove iz miami svuda, znaš gde sam ja nešto se tukao, ih zagušu, to ne postoji, mm -hmm. oprostite mi moju burnu prošlost, znaš, sad se pravim da sam nevin, I počelo me da me nervira što pričaš što ti ne smršaš. Rekao, pa jeba te, pijem pivo, ono koji što pijem pivo. I onako, poprilično sam uvoj red, mislim, sve to kumulativno dovoljno do toga da ja, ono, vrlo ubrzano mršavim, ali, hoću da kažem, kada ti smanjuš količinu procesiranja hrane, koja je prebogata kalorijama, koje su nam nepotrebne, a nema dovoljno uh, ovih proteina i vlakana, Ti ulaziš u jednu skalu gde sa jedne strane se nalaze biljke, a sa druge strane se nalaze životinje. Znači, može jedeš isključivo kranu biljnog porekla, to su vegani, i isključivo životinskog porekla, gde su karnivori. Da. I to su sad dva mazeraćena plemena, kako, znaš, jedeš to, jedeš ovo, s tim što, recimo, veg, vegani imaju onaj etički, kao, kako možeš da ubiješ životinju. Ja sam tu malo licemera, ja ne bi mogu da ubijem ja ali mogu da je jedem. Uh, onda A, onda imaš vegani, pa vegetarijanci, pa se razvodnjava, to je mediteranska, palo, šta god. I onda dolaziš do ovaj, low carb, pa ne znam, jedeš meso, jaja i ovaj, i mlečne provide, onda ne jedeš mlečne provide, ali jedeš jaja i meso i samo meso. I sa mojim današnjim razumevanjem, koje je bolje nego ranije, Karnivor dijete eliminišuće dijete, eliminišaš sve što nije meso. Ne postoji na testu za alergiju da je neko alergičan na meso. Možda budeš na boranju, na grašak, na Coca-Cola, na šta hoćeš, na pomfrit, na otirači ispred McDonald'sa, ali niko nije alergičan na meso. Znači, da. to da je jedna uh, dijeta koja čisti organizam s tim što tebe će oprezno probaš nedelju dana, probaš deset dana, više deset naziš jer ne prihvata Svako sve na isti način. Što sam stariji, mišljenja sam da dijeta treba da bude individualizowana, znači ne može one size fit to all, iz prostog razloga što nemamo iste crevne bakterije. Znači, neko jede i ništa, on u stvari izbaci kroz stolicu neke kalorije jer ima neke bakterije koje ne uživaju preterano u ugljenim hidratima. I a, uh, dok sam na karnevar dijeti sada, šećem se odlično. Eto, to sam teo ti kaš. Da, eto, oko tih dijeta, na primer, uh, mi smo sad došli već, pa ima se grunom deset godina kako je došla neka nova paradigma, jel tako, ranije je bilo masti treba izbjegavati, sad su ljudi shvatili stvari da su šećeri, odnosno prosto ugljenih hidrati, najveći problem, što je bilo, ima ta priča da tamo 60. godina, da se tražio krivac za u Americi, za, za kao veći I broj. I prehemben industrija usmeri pažnju prvo na šeće, a posle na meso. Na meso? Pa prvo na masti, pa su se vozili od no, 40 godina, a onda sponzoriš onaj film, kako se zove, bre. ja sam se primio da kao meso izaziva diabetis i onda se da. pojave se novi radovi da to su fake istraživanje. A, a realno kad se pogleda prehrabena industrija, Uh, ono što je najjeftinije za proizvodnju svima su proste ugljeni hidrati. I to ne može se da, ne jedeš, jedeš da. u glesu. Da. Tako da to treba sve da govori ljudima ove, o tome ko šta tu spinuje i... Ali dobro, evo sad imamo tu novu, da kažem, ipak osvešćenje neko. Ljudi su počeli to da ipak percipiraju sve više i vidim da sve više ljudi izbegava, Begava uh, izbacuju hleb, ta uh, da, testa, brašna i tako dalje. Kad počinješ ti da treniraš? ja... Pošto sam te ja te nerao, pa si zamrlo na, na, aplikaciji. Da. Učuto si se. Pa trener je tako vreme uh, tu u blokovima kod mene. Tvoj kolega, to je svoj, tvoj učenik, kako da kažem. Kolega. Kolega. Uh, Koristi moju aplikaciju, da, to je. Da, to. da, u stvari. Ovaj on mi je trener tako da šulja. Šulja, ga da, ako neko potreban dobar trener, evo. Ovi. Brat ne, šulja. Ma, on više mu ne treba ljudi, ima radi individualno i veće pun, ali eto mene primio, ja se znamo. Ovaj tako da pa eto to ishrana Uh, i kako se osjećaš kad si na tome mislim da si malo ono uh, skleso si figuru koliko ja vidim jesam, jesam uh... Kad usteš? Ustajem u šest, ustajem u šest, legnem oko 11, to sam počeo... I kaži koliko lepo, kada imaš ceo dan. Da, e, s tim što moram da kažem ljudima da to nije bila neka moja odluka sad. Video sam neki Instagram story, ne znam šta god, pa kao, ma da, brate, moram se ustaviti u šest, menjam list. Uh, kad god sam tako pokušavao, nisam uspevao, nego ovo mi došlo prirodno. Sad sam nekako rešio da, uh, da narednih pet godina mi budu najbolje u životu, da e, uh, najviše uspijem stvari, da razvijem posao najviše nego ikada i tako dalje. I prosto kako sam to odlučio, ja se samo se probudim, ne u šest, evo jutro sam se u pola šest probudio. Znači, samo otvorim oči. Imaš želju da učestvuješ u danu od početka? Imam želju, isto to kao ti, i onda obmah ono tu nešto, te pišem, te čitam, uh, već uh, u 9 sati ja sam već uradio masu stvari. Kad ljudi ja kao se kreću Ja sam se začudio, koliko sam ti poslu poruku? U šest jutru su. Jest. Daš, ja ću Da, briljantno. Pa da. Meni nekad desi da čekam da, da svane. Znaš, ja sam legalim re le, pola 10 u 10 i onda ono <gledamo> što ustanemo, opravim se u četiri, gledamo, je, mrak. Da, ali evo to oko spavanje, na primjer, ovo što si rekao, Uh, ima jedan super tweet od uh, Hubermana koga i ti i ja cenimo. Evo, sad ću da pokažem ljudima ako uh, kamera uhvati. Evo, znači stavio je šta je najbolje za ovo, za ono i best za ovo, best za ono, best za ono, best za ono i sve je odgovor slip. Ja sam juče držao predavanje ovim Mojim, sa Petom urenom ideja nam je da napravimo akademiju za online biznis da ih učimo play by play ne šta treba, nego kako treba šta ti je prvi korak, šta je danas šta ćeš raditi sad kad odeš kući i ih prevedemo kroz to da ne damo širok teoretski koncept nego zadatke i da vidimo kako će to ići jer smo onako desetak ljudi smo već osposobili da zarađuju duplo I uče sam držao, ja sam otvorio mastermind i na šemu sam prvo pričao. Hoćeš da uspeš u biznisu, prva stvar i u životu koju treba da središ je sam. Bravo. Znači, Bravo. I pričao sam o onom velikom prirodnom eksperimentu, odnosno kad se pomera na letnje na zimsko vreme, da kad nam oduzmu jedan sat spavanja, broj sabrećenih neseća i infarkta se poveća približno za 25%. A kad nam daju sad više od normale, se smanji infarkta i grebe infarkta i ovih e, uh, srebačnih nesreća za 25%, za četvrtinu. I sad zamisli ti zađeš van tog ritma koja nam je dodelila prirode taj cirkaldin ritam, da ideš kod padne mrak, da ideš da spavaš i da kad se svane. Mi to šiftujemo buljući u telefonu i družit se sa uh, ovaj, noćima i onda svaka ćelija u našem organizmu tiho pati jer mi smo za 240.000 godina evolucije možda tek 50 godina imamo noćno svetlo kako treba. Da. I mi nismo nespremni za to. Da jedna stvar koju sam kod njega isto video, a kaže ujutru je jako bitno da što pre ti vidiš to dnevno svetlo. Znači, ne kroz neke roletne ili nešto, nego bukvalno da izađeš napolje i da vidiš to dnevno svetlo, da, da skroz ostiš u kombinaciji sa vazduhom i svim. Da temperaš uh. kad ćeš da legneš, jer ti da. taj, uh, ti sunčevi zraci ti programiraju kad ti se luči melatonin da možeš da se uspavaš. Jest. I, I čak i ono kad je zima, kad je sumorno i napolju oblačno i sve, Nema veze, ali i tada je bitno da ti i, i to sumorno nebo razumeš da ga, da ga što pre vidiš, samo je li to te razbuđuje, to veš je kortizol, čini mi se. Da to... u ujutru izbaci ovaj, sadržaj iz nje, ono šeće da. i kortizol da te razbudi. E, i, ovaj, i uglavnom to, to aktivira, to kickstartuje organizam. E sad... I ne treba piti kafu prvo dva sata da se sam kickstartuje organizam. Da, ima nekih ljudi, ja nisam siguran i dalje da li dali su oni uh, sami sebe to obeli. Ja znam ljudi koji rade noću, recimo. Užas. Uh, rade do tipa neki uglavnom freelanceri koji rade sa Amerikancima tamo malo ne moraju mislim i ti ljudi mogu da rade normalno ali oni tako rade noću do 4 5 onda legnu tad i provode se u 12 i ti ljudi mene ubeđaju kao ma ja sam sova ševa one podela ja sam ta ptica noćna i tako dalje Uh, ali evo, on je objasnio lepo, mislim, ima redkih slučajeva kad neko je da tako funkcioniše, ali uglavnom su to ljudi koji su sebe ubedili uh, da su oni takvi, a u stvari su više u nekoj vrsti depresije. Ili... Oni su ove rajdovali, što kažu ovi što pričaju samo engleski, ove rajdovali su problem kao je meni super. Da, da, da često je to neki psihički problem koji ljude baca u to noćno bdenje i tako dalje. Oni se bi to prodavaju kao ja noću radim, ja sam noćna ptica, ne mogu ja ujutro i tako dalje. Moje mišljenje je kad bi se oni probali i napravili neku rutinu i resetovali se na ovo fabričko podešavanje da bi to podeli produktivnije. Ti, sad ne znam koje tačno promjene šta donela, ali ono, pazim na iskrenu treću decimalu, uzijem i suplemente, znaš, jer meni uh, deficijentni smo svi sa D vitaminom, uzimam na švagandu, što kaže Huberman, da. uzijem cink i magnezijum, ovaj, uzijem i neki testosteron booster, da ima šta će tu da se desi. Da. I mogu da ti kažem da baš ono, polazio sam za Beograd, prekviče ono, kezim se u, znaš, nit žurim, niti Bože daj, Ne, znači, sve mi je potaman, zalazak, sunca, gledam. I kažem, ej, baš se dobro osjećam. Znaš, kad postaneš svestan. Reci mi, kako ti se dopalo ovo tvoje prvo, pa što nije ovo, ovo je drugo formalno, ali prvo naše neformalno, gde smo se dogovorili da češće dolaziš, jer pravac ovog podcasta neće biti da dovodim razne ljude, nego da pričam razne teme sa istim ljudima. Ovo, pade mi na pamet, što Znaš, što sad da izmišljam ljude da. po svaku cenu. Znaš šta, ovo je dobro zato što često tako najbolje priče budu kad dvoje ljudi koji, ili troje ljudi koji nešto uče, znaju i tako dalje, sednu i pričaju i meni često bude žao, evo, sedeo sam sa Nedimom Šabićem na kafi pre nedlju dana, pričali smo isto ovako sat i po, ne znam. I to ode u vazduh. I ja odu u vazduh, reko jebate, samo da sam imao dva mikrofona da stavim i neku kameru i telefon da stavim pored me veze, Ove, koliko bi bilo, ajde, neke stvari nije sve za javnost, ne znam, tu neko kaže, sad spominju se neke stvari koje nisu za javnost, ali se i možda pet posla toga, ostatak može u javnost. Koliko bi to bilo, brate, ljudima e, vredno, Tako da evo, e, ovo je u suštini, mislim, pozvao mi na kafu, razumeš, samo nismo na kafu, nego smo u studiju, nema veze. Ove, jer ljudi koji prati tebe, prate mene, prati slične ljude, znaš, uh, ovo je super, jer često podcast znaš, uh, imaju ima puno gosti u novih ljudi, ali ti kao sad, ko je sad ovaj, da li ovo da slušam, da li ne slušam, pa pustiš, pa kažeš, a ovo je ovaj priča nešto bez veze, Uh, mislim, ima puno pametnih podcasta. Ovo je podcast koji je jača. Znači, je. Ne želim da ispričam priču kako je neko ono, uh, zaradio prvi milion na forum, mi tu ništa ne možda naučimo. Znači, ono, podesio da. se da se srećen. E, evo sluši. oko toga, izvini, uh, evo baš to da pomenemo. Znači, ti ljudi koji gostuju po podcastima uh, i koji pričaju kako su na neku foru, Uh, došli do da prvog miliona, to... Su so generalno štetni. Štetni, jer to je taj, uh, vidio sam baš na YouTube, u mi super klip, uh, zovu Survivorship Bias. Znači, Survivorship Bias je taj, kako je to bilo, neki... Predasuda. Pa da, uh, Survivorship to je kao, šta je fora? Uh, loš primer su so ljudi koji, uh, da kažem, su so imali sreću ili koji su imali možda ne sreću, ali eto kao bili na pravo mesto u pravo vreme. To onda baš nije nešto što je... Uh, da, kao da ti šekil, on je li baš nema kako da zakucaš, kao da skoči i zakucaš. Ili, da, ja sam imao ovaj, u onoj karijeri... Zabavno je to slušati, naravno, ali... U mojoj prethodnoj karijeri, ja sam se borio da dođem sa benchom do 100 kila. Znaš, trenirao sam dugo, pa ne znam, pa sam ne znam, kada sam završio na 300 i nešto. Međutim, uh, Uh, Sušao sam se jednu tutku sa Katunom koji samo što počeo da vežba, on govorio već 180, naš I sad njega piti u čemu je fora, pa samo sedneš i guraš. Dobro. Da. Super. Da. A šta mi da radimo što da ginemo na pola od toga? Mislim, nije fair kada je neko genetski ovaj, obdaren, ili, mislim, Ono što ljudi veruju da će dete da poraste ako igra odbojku, a da bude mala kod trenera gimnastika. Ne, selekcija je u pitanju. Znaš, mala deca da. idu da, da rade koluta, a ovi veći idu da treskuju loptu ono, u, u odbojci. Ili sad malo da, pošto sam sklon tome, ne mogu da dolim, da gledaš one filmove za odrasle i onda zaključiš da njima to poraslo zato što su snimali filmove. Ne, A mali su da mogu da s time da ispune ulogu. Da, ima, ima super metafora koje su tu naveli, to je primjer iz knjige baš o tome, kao u dalu prvom i drugom svjetskom ratu, ali nebitno, isto je pojenta, i sad da li englezi ili ko već su hteli malo da pojačaju svoje avione, u smislu avioni kada krenu u bitku. Znaš no, što pričaš? Pa naravno, znam, ja im je u... Napravio sam sebi prodajnu skriptu za ono, ako mi nekad bude zatrebalo, imam tu sliku u... S avionom, a? Da, sad ću da je nađem odmah. E, evo za ljudi koji ne zna, ali malo što da izgooglate, naravno, ovaj, uglavnom, ovo je, ovo ovaj je dobro za neki shorts, dobro, dobro primjer. I sad kreću ti avioni, uh, jel, neki padaju, neki se vrate, i ovi ovaj kažu, ajde kod ovih koji se vrate. jes, to je taj. A to je, da kaže, ovaj ovo gde je crveno... Gde su rupe, tu da stavimo pločice. Da. Avioni koji su se vraćali s tim rupama, koji, gde, gde, ih neko izvrša to, ali nisu pali, samo zbili pogođeni pa se vratili nazad. I oni kao, ajde da obezbedimo ta mesta gde je bila pogođena kao da bi ono, obezbed, obezbedili avione. I neki matematičar vidi to i kaže, ne br ljudi, vi treba da obezbeđujete sve suprotno od toga, jer avioni koji se nisu vratili, su oni koji su pogođeni na mestima suprotnim od toga. Ja sam ovo spremio za neko predavanje, prodajnu skriptu, jer uh, ljudi kad prodaju kažu ja znam kako da prodajem kome. Pa ne, ti znaš samo da prodaješ tima kojima znaš, a svim ostalima ne znaš. znaš. Da. I tu ima u jednoj knjizi primjer i ti mi bi završio, jer ako te zadržam drugačku, sad neće pa neće da dođeš. Ovo, uh, posmatrali su najboljeg prodavca automobila, u čemu je razlika, šta on to radi? Pa, kaže, ja samo nemam predrasud. Jer većina prodavca, kad vidi nekog lepo obučenog, belcan, gospodina ova, ona kad vidi uh, bučkastu crhinju, kao, zna je kao da neće da kupi. Kaže, ja nemam tu predrasud. Ja prema svima isto. Odnosno, ovi koji ne prodaju dobro, oni samo znaju da prodaju jednoj vrsti ljudi i njima prodaju. A ovi, kad vidu, oni da. eliminišu. Tako da, u, u prodaju je jako bitno da sve svoje potencijalne kupce u početnoj fazi da te istu, da imaš istu šansu da se izjasne. I to bi bilo, u kameru ja gledam, to bi bilo to, Strongmanov podcast menja direkciju, nećemo više da se borimo da imamo novi i nove ljude, pametni i dragi ljudi ću dovoditi češće, jer je, ne mogu da se baš preterano kockam sa dovođenjem i da se upoznajem s ljudima. Ja sam čak i pomalo tu onako zatvoren. Ne mogu da pričam sa ljudima koje ne znam dugo. Ako niste zapratili Milan Strogman TV, zapratite. Ako niste, zapratili istoka, obavezno to radite. Ako se bavite online biznisom, obavezno ga zapratite, kupite njegov kurs ili... Ili bilo koji drugi kurs, samo da, učite nešto. Ili se javite meni za 40 evra da vam tamo. Ja bih se neki klinac da, da mi proda pasvor za istokov kurs, pa mrzelo me da se da. da ga nalatamo. To bi bilo to, hvala vam na, na gledanju. Ostavite u komentarima Stava se interes u temu da otvorimo, stavite pitanje. Bit će to je ovo. dobro, da. Znači, šta da pričamo ti i ja sledeći put, eto, u komentarima da kažem. Pozdrav. Pozdrav.